Dodi, Fleko, dođi. Fleko, dođi na nje, brzo dođi. Fleko, dođi. Dođi. Dobar dan. Dobar dan, ste umorni, poštovanje. Dobar dan. Kako ste umorni? Pa, Boga mi. Pa, Boga mi, je ovo vaša? Pa, evo ga gazda, vidi ga. Vidite, poštovanje, svaka čast. Kad ste napravili, nedavno, jel? Nisam ja odavno prošao, pa... Izbijeli iz Malovića. Ti. Ja sam majka mi od Mandića, pokojne Jovanke Mandić, Vidove. Vidova čer. Jest, jedna od. Vida čedo. A, je da, on je bio vojno lice, on je odavno umro, ako možda vi, to je davno. Reste, ili prodala ova žena ovu? Bio sam, Boga mi, pa je bila cijena, nešto visoko, ja ne znam, će li biti... Ma visoko, kaže, preko 20.000 tražio za ovu. Zna, čuo sam, sve sam ja se informisao, ja sam s njom čuo, ja ona, Boga mi, ja sam je zvao, ljudi imaju godinu dana, ja plovim podnako, volim planinu i tako uzov i ona meni rekla 20.000, ja bili se mi što mogli, ma ne kaže, neću živo ispod 20.000, i ona se od toga odustao, evo sam opao, pa sam prošao, uda, pa me nešto uvatila želje. Da, da, pa nisam rekao kod njega, nego sam nju zvao, jer Novica imao ključ, pa ga je bio izgubio, pa je nije, nije sam mogao ući da vidim to, jer ja sam interes vidio ona, taj njen oglas, pa sam malo to pogledao, ali mnogo je preko 20.000, je mnogo, Boga. O, jeste napravili sluče? A neću da vam gazim, ako će svrata, samo neću vam gazit. Ajde, ajde i oni. Neću gazit, Boga. Ne, stupio, u Maloviću, u Maloviću, u Maloviću. Znamo, ja se izmorim, ja ne volim. Ide on. Možda znaš koga sina u Papagaja, Darko, svi ga znadu, Sparović. Ima nije bas izbjele. E? A, ima. Od Lukovića, od Lukovića. Svaka vam čast. Nije baba od Lokovića. Lokovića, e?